Dragi prijatelji, ovih dana sam neprestano pratio nestanak Ane Volš, Srpkinje koja je nestala u Americi. I iz tog razloga učlanio sam se na razne Facebook grupe američke koje prate ovaj slučaj i koje su upravo zbog ovoga i osnovane, da bih došao do prave informacije šta se zapravo desilo sa Anom Volš. Dopisivao sam se čak i sa njenim komšinicama i sada ću vam izložiti moje mišljenje o ovom slučaju. Najpre, ko je bila Ana Volš? Ana Volš je rođena 1983. godine u porodici Ljubičić. Prema mojim saznanjima, njen otac je bio lekar opšte prakse. Ana ima i stariju sestru Aleksandru, koja sada živi u Kanadi. Ana je bila odličan učenik i upisala je čuvenu Beogradsku 5. gimnaziju. Posle završetka ove gimnazije, ona je upisala fakultet. 2005. godine, kada je Ana imala 22 godine, odlučila je da ode na program Work and Travel, koji je bio popularan među tadašnjim studentima i podrazumevao je da student koji ode iz Srbije u Ameriku, da se bavi nekim poslom i da putuje Amerikom tokom letnjeg raspusta. I naravno, tokom prvog susreta sa Amerikom, Ana je shvatila da je to zemlja u kojoj ona želi da živi. Te 2005. godine ona je dobila zaposlenje u jednom hotelu u Virdžiniji i, kako sama kaže, radila je sa najvećim profesionalcima iz ugostiteljstva. Ona je radila ne neke specijalne i bitne poslove, radila je kao servirka u tom hotelu i kao sobarica. Bila je toliko posvećena ovom poslu da je radila po 16 časova dnevno. I tada je te 2005. godine stekla veliki broj prijatelja i prijateljica u tom hotelu i ona im je obećala da će se i sledeće godine vratiti. I naravno, čim je završila fakultet, dobila je diplomu i preselila se za Ameriku. Živela je u Vašingtonu, glavnom gradu Sjedinjenih Američkih Država, i radila je u nizu hotela na različitim pozicijama. Najviše se družila sa latinoamerikankama i sa Albankama. Prijatelji je opisuju kao živahnu, magnetičnu i punu ljubavi prema drugima. Sa Anom nikada nije bilo dosadno, zato što je ona bila jako vesele i pozitivne prirode. Ice Bucket Challenge. I would like to nominate Buena Bjelović, Kristen Garrett, and Carrie Westbrook. Here we go! U tom periodu, dok je živela u Vašingtonu, imala je ona i nekog muža, ali o njemu mi ne znamo puno, zato što je posle raskida s njim ona isekla njega sa zajedničkih tih fotografija i stavila je samo sebe. Tako da mi o njemu u stvari i ne znamo ništa. A on za ovaj slučaj mislim da nije ni bitan. 2014. godine Ana odlazi na jedan seminar za konsulting. I tamo upoznaje svog budućeg prijatelja Džema Mutlua. Takođe, tada je upoznala i njegovog prijatelja koji je vodio taj seminar, a njegovo ime je Brian Volš. Ko je u stvari bio Brian Volš? Brian Volš je rođen 1976. godine u mestu Swampscott u okolini Bostona. On je bio osnivač i suvlasnik kompanije za profesionalnu obuku i poslovno savetovanje, koja se zvala LETS, a to je skraćeno od liderstvo i efektivne timske strategije. U vreme kada se upoznao sa Anom, on je radio kao međunarodni poslovni strateg za jednu drugu firmu, što je podrazumevalo da on drži razna predavanja i savetovanja u Americi i inostranstvu vezano za poslove i finansije. I na tim predavanjima Ana je osetila veliku privlačnost prema Brianu i ona se zaljubila na prvi pogled. Ovaj čovek je posjedovao neki posebni magnetizam da ubedi ljude da je sve to što priča istina. On je u stvari bio
od samog početka jedan pravi prevarant. I naravno, na tim predavanjima koja znaju da traju jako dugo, ima i pauza. I kada su te pauze, obično se tu i pije neko pićence, onda je tu neki slatkiš koji se onako gricka i tome slično, i onda prijatelji između sebe ćaskaju i pričaju o svojim utiscima. I naravno, Ana je prišla svom prijatelju Džemu, ne s razlogom kako bi ga sada pitala nešto ovo ili ono, nego je imala upravo nameru da upozna Brajana. Džem je predstavio Anu kao svoju prijateljicu i rodila se ljubav na prvi pogled između Ane i Brajana. Jedini problem u toj vezi je bio taj što je Ana živela u Vašingtonu, a Brajan u Bostonu, koji su udaljeni jedan od drugog 700 km. Otprilike kao Beograd i Pula. Njihova veza je prvo bila veza na daljinu, mada su često zajedno putovali na neka lepa mesta po Evropi. Na primjer, išli su u Veneciju i Brajan je bio onako pravi baja i smestio ih je u hotel Danijeli, koji je u stvari najpoznatiji hotel u Veneciji. I išli su zajedno u šoping i pokazao se onako galantan i sve što je ona poželjela da kupi, on je platio. Išli su zajedno na fudbalske utakmice u Vašingtonu i Bostonu, a posebno na hokejaške utakmice, pošto je Brajan obožavao hokej. Ana je bila veliki ljubitelj hrane, na kraju krajeva kao i mnoge žene sa naših prostora. I Brajan je zbog svog posla poznavao mnoge čuvene kuvare u mnogim čuvenim restoranima. I kad bi Brajan odveo Anu na večeru, uvek su dobijali pozdrav iz kuhinje. Čak je Brajan sredio da se Ana i slika sa jednim poznatim kuvarom, čije je jelo nju posebno oduševilo. I Ana je volela da slika tu hranu, tu prelepu dekoraciju iste i da sve to kači na svom Instagramu, i upravo po tome je njen Instagram i postao poznat. Imala je jako veliki broj pratilaca. Brajan je, znači, po tim bostonskim restoranima kada bi išli, koji su jako poznati po čuvenim škampima iz Bostona i po onim ostrigama, naručivao sve onako to u izobilju. Surf and turf. Znao je da naruči i najbolje vino, a ponekad je tu bio i kavijar. Na dan Svetog Valentina, odnosno dan pre 13. februara, Ana stiže u Boston da bi sa Brajanom provela dan zaljubljenih, odnosno Sveti Valentin. I tada su oni, slaveći Valentinovo, kako se to sada kaže, došli na ideju da žive zajedno. I Ana je od tada ostala da živi kod njega u Bostonu. Ubrzo daje otkaz u hotelu u Vašingtonu gde je radila i zaposlila se u hotelu Intercontinental u Bostonu. I često se sećala svoje maturske večeri provedene u istoimenom hotelu u Beogradu. Čak je i okačila sliku sa te maturske večeri na svom Instagramu. I napisala je: tada nisam ni znala da ću raditi za isti hotel, ali u Bostonu. I u tom hotelu ona sada više ne radi kao sobarica, već radi kao menadžer recepcije. Kasnije dolazi i na jednu menadžersku poziciju u istom hotelu. Tačnije, postaje event menadžer. Kao event menadžer ona je organizovala i jednu veliku zabavu za bogate, koja se zvala Veliki Gatsby, koja je bila u stilu 20. godina 20. veka. Ona i Brajan su se verili 17. septembra 2015. godine, a 7. januara 2016. Ana se udaje za njega u crkvi Covenant u Bostonu. Na slikama se vidi da to venčanje nisu nešto dugo planirali. Ono je neka skromnija priča američkog venčanja. Ja iz ovoga zaključujem da je Ana najverovatnije u tom periodu bila u drugom stanju. Te 2016. godine dobijaju prvog sina. 2 godine kasnije
znači 2018. dobijaju drugog sina, da bi 2020. godine dobili i trećeg sina. Taj treći sin je bio malo iznenađenje za celu porodicu, zato što je to bio jedan dečak kovrđave plave kose i prelepih plavih očiju. Naravno, dete je bilo prelepo, nije ono ličilo na vanzemaljca, ali nije ličilo ni na kog u familiji. I svi su, kada bi videli tog trećeg sinčića, pitali su se na koga je on tako lep i na koga je tako plav. I Ana je, ne znam iz kog razloga, kada bi okačila sliku tog trećeg sinčića, uvek napominjala kako je to recesivni gen. Ja ne znam zašto imala potrebe da se ona nekome pravda. Dete je na kraju krajeva ličilo na samog sebe. Inače, ona i Brian su živeli u gradiću Cohasset u blizini Bostona i taj gradić je bio poznat kao mesto gde žive bogati ljudi. Međutim, još 2016. godine, kada je Ana rodila svog prvog sinčića, Brian pokazuje svoje pravo lice i svoje prave sklonosti. Prema nezvaničnim saznanjima, Brian je nakon smrti svog oca Thomasa opljačkao njegovu kuću i iz iste odneo satove, nakit i umetničke slike u vrednosti od preko $1.000.000. Zapravo, on je tih godina zapao u neke finansijske probleme i došao je na ideju da iste reši tako što će od jednog svog prijatelja, Južnokoreanca, pozajmiti 2 slike Andyja Warhola. On je te iste slike fotografisao i slikao nalepnice o njihovoj autentičnosti. I okačio je te slike na eBay i napisao je: hitno moram da ih prodam zbog renoviranja kuće, i prodaje ih faktički 3 puta jeftinije. Obe slike koje su vredele po $200.000, on je prodavao za cenu od $80.000, zapravo 5 puta manje. I javio se jedan kupac iz Kalifornije, koji je inače i kolekcionar slika Andyja Warhola. I to ne bilo kakav kolekcionar, nego najveći u svetu. I pristao je da kupi slike za $80.000 u kešu i uplatio je odmah novac Brianu. Brian mu je naravno upakovao slike i poslao mu za Kaliforniju. Međutim, odmah po dobijenom paketu, kolekcionar je otvorio isti i odmah je ustanovio da se radi o falsifikatu. Iskinuo je ramove sa slika i video je da na njima nema nalepnice o autentičnosti. Odmah je počeo da zove Briana, koji mu se nije javljao 3 dana, misleći da će on za 3 dana sve to zaboraviti i da od sramote neće ovaj slučaj najverovatnije ni prijaviti. Međutim, zeznuo se. Kupac ga je molio da mu uplati novac nazad, međutim, Brian mu je uplatio samo $30.000. I to je ovo kolekcionara toliko iznerviralo da je on ceo slučaj prijavio federalnoj policiji, odnosno FBI-u. I prolazile su godine tog postupka kako se on vukao i Brian je bio prosto ubeđen da se izvukao jer se faktički ništa nije dešavalo. Međutim, 2021. godine, 1. aprila, federalni tužilac Sjedinjenih država pozvao je Briana na saslušanje i on se izjasnio da je kriv za to krivično delo. I Brianu je po tom zakonu zaprećena kazna i do 50 godina zatvora. Jer to je u Americi toliko strogo da je to nešto nezamislivo. I određen mu je kućni pritvor. Naravno, taj kućni pritvor je za Briana bio veliki šok, a za Anu, bogami, veliki šamar, jer se jako razočarala u svog supruga, Briana. Ona je ovo doživela i kao ličnu sramotu. Bostonske novine su pisale o njenom mužu. Ona jednostavno nije više mogla da radi u tom hotelu Intercontinental gde je radila. Ani je proradio kompleks muža prevaranta. Ona je rešila da promeni radno mesto, pa ne samo radno mesto, nego i državu. I u februaru 22. godine ona se zapošljava
u jednoj agenciji za trgovinu nekretninama Tishman Speyer u Vašingtonu i dobila je odmah mesto generalnog menadžera, između ostalog i zato što je znala da govori više stranih jezika. I Brian, pošto je dobio kućni pritvor, on je morao da ostane u kući sa decom i on je faktički sebe počeo da osjeća kao da je dadilja, jer zbog kućnog pritvora nije mogao da radi nikakav posao. Imao je samo 2 sata kretanja dnevno, radnim danima, kada bi išao po najstarijeg sina da bi ga doveo iz predškolskog. Tako da je on postao faktički jedan trut, ne samo zbog svoje neaktivnosti, nego i po izgledu. On se ugojio, najvjerovatnije konzumirao i neke lekove protiv depresije, bio je stalno zamišljen, uvek je smišljao na koji način sada da prevari federalnog tužioca, kako da se izvuče iz priče u koju je upao. Napravio sam dogovor sa sobom, ja sam pošten, hrabar, vođa pun ljubavi i vežbaću svaki dan sa 100% integriteta 100% vremena. Moja jedina izjava i namera je da budem na usluzi našoj zajednici i šire. Ja nisam pretnja ni jednom članu naše zajednice. Nagovarao je svoju suprugu da sebe osigura ako dođe do nekih finansijskih problema, da bi ona mogla da čupa celu situaciju, što je naravno ona i radila, dobro je zarađivala. Odlučila je da promene kuću u kojoj su živeli. U martu te 2022. godine ona jednoj Ruskinji prodaje kuću za $1,500,000, kupuju novu kuću, isto u Kohasetu, samo veću i sa bazenom, i faktički živeli su na visokoj nozi. Ništa im nije falilo. Sa naše tačke gledišta to je jedna prava buržujska priča. Međutim, koliko god da ima novca kao priliv, mora da neko taj novac i kontroliše. A po zakonu i po pravilu kontroliše ga onaj koga i zarađuje. A to je bila Ana. Boga mi, to se njenom suprugu nije baš dopalo, ali nije imao izbora i on je morao da ćuti. Te iste godine, ne znam iz kog razloga, kupila je i jednu lepu kuću u Vašingtonu gde je i radila. Ona je radila 60 sati nedeljno. Njena radna nedelja je izgledala ovako. Od ponedeljka do petka Ana je radila i živela u Vašingtonu, a petkom popodne bi se ukrcala na let do Bostona, pa bi iz Bostona uzela taksi do kuće u Kohasetu, koji je otprilike udaljen oko 50 km ili sat vremena vožnje taksijem, da bi provela vikend sa decom i mužem. Njene prijateljice govore za nju da je bila dobra i posvećena majka i da je mnogo pričala o svojoj deci. I svaki put kada bi došla za vikend, ona je primjećivala da je Brian sve nekako depresivniji, sve odsutniji i sve deblji. Najverovatnije koristio je Prozac kao i svi Amerikanci koji se leče od depresije. To je lek koji izaziva između ostalog ne samo mirnoću i meditaciju, nego bogami i impotenciju. I prosto, Brian je počeo da zanemaruje svoju ženu. I tog vikenda kada dođe, on je glumio neko ludilo i spavao je u drugom krevetu. Tako da vam je jasno o čemu pričam. Ana je obožavala svoj rodni grad Beograd. Ona je često pričala o njemu, kačila je, znači, na svom Instagramu objave o Beogradu i gledala je, kad god ima malo više slobodnog vremena, da obiđe svoj rodni grad i naravno da obiđe svoju majku Milanku. Poslednji put je bila u Beogradu 27. novembra 2022. godine i ostala je do 7. decembra iste godine. Ona je tih 10 dana iskoristila i da izvadi nova lična dokumenta, zapravo srpski pasoš
i ličnu kartu, kao i vozačku dozvolu. Da li to ima nekakvog značaja u ovom slučaju, ja to ne znam. Međutim, 23. decembra bio je petak, Ana je doletela iz Vašingtona da bi provela Badnje veče i Božić sa suprugom i decom. I tog istog dana, 23. decembra, ona zove svoju majku i kaže joj: molim te, moraš da dođeš kod mene. Majka je bila u čudu. Kako da dođe za 2 dana? A Ana je rekla: molim te, mama, dođi kod mene hitno, platit ću ti kartu i skuplju, znači biznis klasom, samo dođi, potrebna si mi ovde. Majka je pokušala da je ubedi i da je urazumi, rekla je: pa dobro, znaš i sama šta smo pričale, kada ću doći kod tebe, tek na proleće, oko Uskrsa, zato što sada uskoro imam terapije koje su mi zakazane za početak januara. I tako se završio njihov razgovor. Moramo da se zapitamo šta se desilo tog 23. u ovoj porodici i nateralo Anu da zove svoju majku. Da li je možda izbila nekakva svađa između Ane i Brajana? Ali šta je tačno on razmišljao i planirao u svojoj glavi, to samo on zna. U subotu 24. decembra Ana Walsh kači svoju fotografiju na Instagramu u dresu svog omiljenog tima. E sad, na tu njenu objavu javio se i izvesni David J. Abramson i napisao je: tamo su moja sedišta, član 118. Oko ove njegove poruke razvila se čitava diskusija na društvenim mrežama i maltene neka mini teorija zavere. A zašto? Zato što član 118 po saveznom zakonu Sjedinjenih Američkih Država je član po kome se sudi onima koji su pokušali da prikriju neko krivično delo za koje je predviđena kazna doživotnog zatvora ili smrtna kazna. Mada ja mislim da je on samo flertovao sa Anom Walsh, jer mu se dopala fotografija na kojoj je prelepa žena u dresu njegovog omiljenog hokejaškog tima i hteo je samo da joj stavi do znanja da i on obično sedi u tom sektoru kada je hokejaška utakmica. I lično mislim da njegova objava nema nikakve veze sa njenim nestankom. Ana se vraća u ponedeljak na posao, a u utorak zove svoju prijateljicu Carrie Westbrook da bi otišle da vide zajedno njen novi stan. Međutim, tog dana Ana se malo duže zadržala na poslu i odložila je tu posetu za neki drugi dan. Sledećeg dana, u sredu, Ana šalje svojoj prijateljici Carrie poruku da joj javi da je ubacila novu SIM karticu u svoj telefon. U petak 30. decembra Ana se vraća kući u Cohasset i sa Brianom se dogovara da za doček, odnosno za novogodišnju večeru, kod njih u goste pozovu zajedničkog im prijatelja Jema Mutloa. To je isti onaj Jem koji ih je i upoznao. I po Jemovoj priči, kada je u subotu 31. decembra došao kod njih, bilo je sve kako treba. Brian je kuvao, spremao je neku večeru lepu, Ana je tu isto nešto radila. We hugged and celebrated and toasted and just what you do over New Year's, and there was a lot of looking forward to the new year. Sve je funkcionisalo na prvi pogled kako treba. Međutim, u jednom trenutku je primetio da je Ana uzela telefon i non stop se sa nekim dopisivala. On je pretpostavljao da ona šalje novogodišnje poruke. Međutim, kao što smo kasnije saznali, Ana ne samo da nije slala poruke, nego nije odgovorila ni na jednu novogodišnju poruku koju je dobila.
Po Džemovoj priči, on je ostao kod Volšovih do 1:30 ujutru. A po Brianovoj priči, oni su nakon toga otišli da spavaju. I po Brianovoj priči, Ana je tada njemu negde oko 2 sata ujutru rekla da ona prvog mora hitno da ide za Vašington da bi rešila neki problem koji se desio na poslu, jer to bez nje ne može. I on je to prihvatio kao nešto normalno. I otišao je da spava. Ana je inače imala rezervisanu avionsku kartu za 3. januar. Šta je sada to moralo da se desi da ona po Brianovoj priči mora da ide 1. januara, kada nijedna agencija i nijedna firma u Sjedinjenim Državama ne radi 1. januara, to samo Brian zna šta mu je ona objasnila u tom trenutku. Navodno je ona rekla da je zamenila kartu na aerodromu za 1. i navodno je rezervisala i privatni prevoz do aerodroma. Znači ne običan taksi, nego nešto kao Cargo. Ja se samo pitam ko to i gde vozi na novogodišnjoj noći Cargo u 4 sata ujutru. Prema zvaničnoj priči koju smo čuli, Ana Volš je izašla iz svoje kuće u 4 sata ujutru i od tada je više niko nikada nije video. U sredu, 4. januara, njen suprug Brian je prijavio policiji njen nestanak. Takođe je i prijateljima poslao sledeću audio poruku. Dobar dan, ovde Brian Walsh. Nadam se da sve ide dobro. Ja sam se samo obratio svima kojima sam mogao. Ana nije bila u kontaktu sa mnom nekoliko dana. Ako poznajete nekoga ko je možda imao kontakt sa njom, znate da pokušavam da pozovem sve. Žao mi je što vam smetam. Verujem da je sve okej. Tog dana je i Anina firma prijavila njen nestanak, pošto se prethodnog dana nije pojavila na poslu. I od tog trenutka kreće totalno ludilo. Anu počinju svi da traže. Jedna od najbitnijih američkih vrednosti je zajednica. Da li je to porodična, društvena, verska ili bilo koja. Svi se solidarišu i smatraju da treba da doprinesu da se određeni član zajednice pomogne ili u ovom slučaju pronađe. U četvrtak 5. januara policija Cohaseta saopštava da je Ana nestala. Oko 30 policajaca iz Cohaseta sa psima i sa odgovarajućom opremom dolazi da traži Anu, da uradi pretres kuće i da pregleda kompletnu trasu autoputa od njene kuće do aerodroma. To je nekih 50 do 60 km. I ne nalaze nikakav trag koji bi ukazao na eventualni razlog njenog nestanka. Sledećeg dana dolazi državna policija Massachusettsa sa specijalnim K9 timom, sa helikopterskim jedinicama i sa ljudima iz specijalnih timova za traženje da bi pregledali čitavu oblast. Za sve to vreme Brian Walsh sarađuje sa policijom. On tvrdi da on ne zna ništa, da je on spavao, da nije video sa kojim je ona prevozom tačno otišla do aerodroma, ali je naveo navodno 2 koja bi mogla biti u opticaju, međutim i jedna i druga firma nije radila 1. januara. I zbog te prevelike komunikacije i saradnje sa policijom, Brian Walsh je postao sumnjiv organima istrage. Tog istog petka 6. januara uveče u kući u kojoj je nekada živela porodica Walsh izbija požar. Mnogim ljudima na internetu koji su tražili Anu, ovo je bilo veoma sumnjivo. Imali su utisak kao da je i taj požar bio podmetnut, međutim, to nije bilo tako. Ovaj požar, kako se kasnije ispostavilo, nema apsolutno nikakve veze sa nestankom Ane Walsh. A kuća koju su oni prodali za $1,500 apsolutno je izgorela do temelja. U subotu 7. januara
na pravoslavni Božić nastavlja se pretres porodične kuće Volšovih. Dolaze ronioci koji pretražuju jednu rečicu, to je potok iza kuće i bazen i ne nalaze ništa. Tog dana policija je saopštila na konferenciji za štampu da neće nastaviti potragu ako ne nađu neke konkretne dokaze. Zato što u Americi ove potrage jako puno koštaju, faktički kao kada se snima neki hollywoodski film. Tu dolaze timovi sa 3D opremom, dolaze znači specijaliste raznih struka, tu se napravi jedan čitav cirkus. Jedna takva potraga po danu zna da košta i do $1.000.000 iz državnog budžeta. Međutim, u nedelju, 8. januara, video se jedan tim policajaca koji je došao iza kuće i nosio je krampove i jašove, što znači da su nešto kopali. Po onome što je forenzičar nosio u plastičnoj kutiji, svi su znali u tom trenutku da policija nešto ima. A part of me had this suspicion all along that there may have been foul play and that somehow just the story wasn't adding up. I tog istog dana uveče policija hapsi Briana Walsha zbog ometanja istrage. Policija je odmah na prvom saopštenju rekla da imaju dokaza da dok su vodili istragu da ih je Brian svesno dovodio u zabludu i da je sabotirao istragu lažnim izjavama. A šta je u stvari Brian lažno izjavio? Brian je u prvoj svojoj izjavi policiji rekao da nigde nije izlazio iz kuće, što nije tačno. On je 1. januara navodno otišao da poseti svoju majku u Svampscotu. Moj sin Brian je jedini razlog zašto ustajem ujutru. On je jedina osoba koja brine o meni i uvek je tu za mene. Nažalost, nemam dobar odnos sa snahom, možda zbog kulturoloških razlika. Kada su ga pitali zašto se tako dugo zadržao van kuće, on je rekao da se izgubio na putu do svoje majke, što je prosto neverovatno. Takođe, on je rekao da je tog 1. januara bio do prodavnice organske hrane i do apoteke CVS. Međutim, policija je pregledala nadzorne kamere ove dve radnje i nigde ga nisu videli na snimcima. Tako da je i to slagao. 2. januara Brian kaže da je išao da kupi sladoled svome sinu. Međutim, istražitelji su putem snimaka video nadzora takođe ustanovili da je i ovo slagao. On je tog dana bio u Home Depotu, gde je kupio sredstva za čišćenje u vrednosti od približno $450. Takođe je kupio neke plastične kese, kupio je neke najlone i kupio je sunđere, džogere i kofe za vodu, kao i hemikalije za čišćenje kuće, računajući i sonu kiselinu. Istražitelji su u međuvremenu i dobili izveštaj baznih stanica koji je pokazao da se telefon Ane Walsh nalazio 1. i 2. januara upravo u kući Walshovih, što znači da ona nije napustila kuću sa telefonom, što je prosto nemoguće. I tako dolazimo do zaključka da je Brian sve lagao. Zapravo, on je policiju doveo u zabludu prvih dana da bi imao što više vremena da otkloni nešto što je trebalo. A upravo to što je trebalo se otklanjalo onim sredstvima za čišćenje, hemikalijama i sonom kiselinom. A inače, onaj forenzičar koji je izneo nešto u plastičnoj kutiji, nosio je krvavi nož koji je pronađen u podrumu ove kuće. Takođe su i pronađeni tragovi krvi na podu iste prostorije. Nož je bio oštećen po gornjoj površini, odnosno gornjoj ivici, tako što je čekićem udarano po njemu jer je neko nešto hteo da
preseče, recimo neku jaču kost. Takođe su istražitelji zaplenili i Brianov kompjuter u kome su pronašli zanimljive stvari koje su interesovale Briana. Jedna od njih koja je onako bila najšokantnija je pitanje koje je on postavio u Google-u kako je najlakše ukloniti telo žene koja je teška 52 kilograma. Takođe, drugo pitanje je bilo kako je najlakše iseći na komade ženu koja je teška 52 kilograma, što ukazuje da je Brian izvršio krivično delo ubistva svoje supruge. Sada, jako je bitno, kada je Brian postavio ovo pitanje Google, to policija nije saopštila, jer ako je uradio ovo pretraživanje na Google pre Nove godine, ubistvo je uradio planski. A ako je rađena posle Nove godine, moguće da je ubistvo uradio u afektu i onda nije znao šta će sa sobom i šta će sa telom, pošto po ovome pretpostavljamo da je Ana Walsh ubijena. A to veruju svi u Americi, čak i njihov zajednički prijatelj Jem Mutlu, koji je bio na dočeku Nove godine, a lično verujem i ja. Sada, šta može biti motiv da Brian ubije svoju suprugu? Motiv broj 1, novac. Možda je Brianu bio potreban veliki novac da bi se vadio iz situacije oko suđenja i oko možda nagodbe sa sudom i sa oštećenim. Znači da mu se isplati novac, da se plati kazna i da on jednostavno bude kažnjen nekim uslovom. Ali je Ana dobro zarađivala, imala je dosta novca na svom računu i imala je veliko životno osiguranje. Što znači kada se joj nešto desi ili nestane, novac od osiguranja podiže njen zakoniti venčani suprug. Motiv broj 2, osveta. Da li je možda Ana odbila da svedoči u korist Brianu na tom istom suđenju? Možda je ona znala nešto o tim slikama i sada nije htela da svedoči u Brianovu korist. Ona je ranije možda i htela da svedoči u Brianovu korist, na kraju krajeva ona je i pisala sudu kako je on dobar i brižni otac, kako je i brižni zet, kako je spasao život njenoj majci, koja je dok je boravila kod njih u gostima imala moždani udar i da nije bilo Briana koji je ukazao prvu pomoć i pozvao hitnu pomoć, najverovatnije bio okončan smrću ove žene. Da li je možda Ana sada promenila svoje mišljenje i rekla je Brianu u lice: ne, reći ću istinu istražnim organima, sve što znam o slikama. Motiv broj 3, očinstvo. Da li je možda Brian sumnjao u to da je on otac trećeg plavokosog sina? Mada ja lično ne bi ni komentarisao ovo, ali na američkim portalima se tako tvrdi. Motiv broj 4, ljubomora. Da li je možda Ana, razočarana u svog supruga, rešila da ga ostavi i pronašla nekog novog emotivnog partnera? Po navodima nekih njihovih prijatelja, Brian je imao strah da ga Ana ne ostavi, zato što je on lično ostao bez posla i bio je u veoma nezgodnoj pravnoj i finansijskoj situaciji. Možemo to samo da zamislimo da u toj novogodišnjoj večeri, kada je malo više popio, on je jednostavno onako postao agresivniji, uzeo je njen telefon i rekao je: s kim se ti to dopisuješ cele večeri, šta ti to planiraš? Možda je pročitao nešto što je sumnjao u stvari i jednostavno je to puklo u njegovoj glavi i napravio je glupost koju je napravio. I svaki od ova 4 motiva koja sam ja sada nabrojao nije vredan toga da se ubije jedna žena koja je bila jedna dobra i požrtvovana majka, koja je bila vredna radnica, koja je dobro zarađivala i koja je na kraju krajeva izdržavala svoju porodicu.
Svi ovi motivi nisu vredni ni jednog šamara, a kamoli ubistva. I ako se ispostavi, a verujem da će se ispostaviti da je Brian Walsh ovo uradio, on je zaista jedno trulo, raspalo đubre. U ponedeljak 9. januara policija je počela i da vrši pretragu okolnih deponija u širokom krugu, znači 50 km u krug, a sa ciljem eventualno da pronađu ostatke tela. Takođe su vazdušne jedinice helikopterima pretraživale između Cohaseta i kuće gde živi Brianova majka. Najverovatnije je to iz razloga što policija pretpostavlja da kada je Brian išao kod svoje majke, povezao raskomadano telo Ane Walsh i da je usput negde na nekim deponijama ili nekim drugim lokacijama ostatke bacio. I treba da ga bude sramota. Ana Walsh je na kraju krajeva izdržavala to đubre. I ne samo njega, nego i njegovu majku. Meni je lično žao ove žene i svega što se dešava u vezi nje, zato što znam da je otišla za Ameriku, jer je verovala da odlazi u zemlju koja obećava bolji život i sreću. Međutim, ovo što se njoj desilo samo dokazuje da sreća nije živeti na nekom mestu, znači gde je standard mnogo veći od onoga odakle vi odlazite, nego je bitno sa kim živite i sa kim počinjete zajednicu. U ovom slučaju Ana se udala za klasičnog prevaranta i monstruma. A takvi ljudi nemaju granice u svojim lažima. Oni misle da su previše pametni. Međutim, koliko god da misle da su oni isplanirali savršeni zločin, to nije tako. Jer je on savršen koliko i njihova prevara. Takođe, ubeđen sam da je ovaj čovek, misleći da je izvršio savršeni zločin, sada sebi potpisao smrtnu presudu ili doživotni zatvor. Još ćemo mi videti kakva će presuda biti i šta čeka Briana Walsha, jer u Americi ne važi pravilo nema tela, nema dela, tamo se sudi i po nekim drugim ubeđenjima i dokazima, a vi, dragi prijatelji, napišite mi u vašim komentarima da li je Brian Walsh ubica ili nije i šta bi mogao biti motiv. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.